Beogradski mladi simfoničari, to je jedan od najmlađih orkestara kod nas. Čine ga studenti Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, a posle nastupa u Dečijem kulturnom centru sinoć su održali koncert u Domu kulture Studentski grad. Sudeći prema broju umetničkih ansambala, koji svake godine svojim radom značajno obogaćaju koncertnu ponudu grada, Beograd je, nema sumnje, prestonica umetnosti i kulture na ovim prostorima. Orkestar Beogradski mladi simfoničari nastao je na inicijativu studenata, koji žele da se predstave publici, steknu izvođačko iskustvo i jednostavno što više sviraju. Pa nastali smo u januaru prošle godine, 2014. godine, i na ideju je došla klarnetistkinja Jovana Lađević. Ona me prosto tako na hodniku na fakultetu pitala da li bih hteo da napravimo orkestar, i onda smo tako skupljali ljude po akademiji. I onda smo tražili, jel te, prosto gde ćemo probati, što smo našli u Dečijem kulturnom centru, sa kojima sarađujemo evo do dan danas, vrlo uspešno. Pomoć Dečijeg kulturnog centra je značajna. Ipak, orkestar opstaje zahvaljujući ogromnoj volji članova koji sviraju bez honorara. Budućnost pak dočekuju s optimizmom. Ideja je bila prosto i da probamo nekako da napravimo jedan orkestar koji bi možda u budućnosti mogao i da postane profesionalan, pošto mnogo ljudi dobrih svirača odlazi u inostranstvo prosto zato što nema prilike ovde. A mnogi će reći nema ni publike, ali ja mislim da ima publike, prosto to se vidi na koncertima Beogradske filharmonije, samo je potrebna dobra reklama. Publike ima, ali i saradnika koji svako na svoj način pružuju značajnu podršku. Saradnja sa njima, evo sad prvi put saradnjam sa njima i zaista sam prezadovoljan, vrlo sam ambiciozni i puni entuzijazma i vredni. Nama je veoma drago da možemo da pozovemo jedan ansambl kao što su Beogradski mladi simfoničari da kod nas gostuje. Deo naše misije ili što više potpuno naša misija je to da promovišemo mlade i neafirmisane izvođače, naročito kad su u pitanju klasičari. Do sada su realizovali koncerte sa 4 različita programa, a kažu trude se da uvek odaberu zanimljiva i kod nas retko izvođena dela. Na koncertu u Studentskom gradu odsvirali su Šabrijeov Largeto za horno i orkestar, Saint-Saensov koncert za horno i orkestar i dve kompozicije Jana Sibeliusa, čime su obeležili jubilej, vek i po od rođenja ovog kompozitora.